Drama. Protekle noći tokom emisije Predres nedelja Filip Car rešio da se obruši na Anu Ćurčić. Usledilo je brutalno raskrinkavanje. Rekao mi je da sam ga varala sa Popajem. On je znosio da je Popaj mene varao i da sam ja bila blam Beograda, njemu na dušu i čast. Ja neću pričati šta je Zvezdan to iznosio, bila mu je namera da to kaže, neka stoji za reče koje uputio za tog čoveka, poručala je Ana. Ne mislim da imaju ljubavnu konotaciju. Jutro u pubu može da se prepiše ludilu, ali nije mi to prvi put sa Anom. Ona ga meni zavuče i kaže za razglednicu da sam mislio na Zoricu. Ona samo spinuje kontra roka, ja nisam budala, rekao je Car. Igraš i reality i voliš kamere, a ja to neću da dozvolim. Znaš šta pričaš i kad pričaš imaš pravo da kažeš sve što misliš, to je tvoje pravo, ali mene neće ništa da dotakne. Taj čovek, moj prijatelj, imam potrebu da ga odbranim, jer možda sad sa mojom decom. Čovek ima svoju ozbiljnu vezu i devojku sa kojom živi, našao mi se kao čovek, a ja nisam neko ko zadnjicom zatvara vrata. Ti kao šerif izlaziš u bade mantilu i da svoju devojku nazivaš K, ona te voli, a ti sa njom zbog gledalaca. Ti njoj nećeš preći za ono što joj se prepisuje i što si meni pričao, govorila je Ana. Ja ću reći šta radi meni, ovo da se htelo na Zoricu, a pisano je da posluša meni i da se mane Zvezdana. Aleksandra je meni rekla da je pod tim nekim imenom njena ćerka i da su pisane mnogo bitne stvari za nju od njene podrške i bitnih ljudi. Ona je uvek išla u kontru, kad nešto banalno pitam, ona optuži mene, govorio je Car. Stavljena je tačka između tebe, Zvezdana, kao da je čačkano više puta sa tvoje strane, rekla Ivana Šopić. Smela si se, ja sam stela ovdje gledala, dobacila je Aleks.